Ime. Žaklina. Prezime. Trpković. O. Pa ženka, vidiš li vas da. Rođena? Jesam rođena, kako da je? Nisam onda pred ovom da nisam rođena. Što da? 24. februar 2020. Dan, mesec i godine rođenja, gospođo. Ti to misliš koliko ja imam godina? Da. Muša bila nešto večernje. Koliko bilo sati, ja ne znam. Mesto rođenja? Improvizovana porodinska sala kod gazda Ljubčeta u kafanju u Jovci. Broj lične karte i pasoša? Ne znam, majke, ni te brojke, dete, ne mogu to da mi pitaš, ne znam. JMBG? Kako? JMBG. JGB. Jebeš ga, ne znam! Dozvola? Kako ne? Dete, ja vozim i trotinet, i motociklo, i biciklo, i rošule, i kamion. Sve vozim, dete, kod mog pokojnog dede ko je polagao. Kod njega ko je polagao, taj usuk nije morao da ide. Ime oca? Kako? Ime? Oca. Pokojni Milisav, što je bio mamu Milisav? Ime majke? Pokojna Milunka, rada moja neprešaljena. Da li ste osuđivani? Pa ti ko da si vidovit, suce. Ej, dete, sad ću da ti ispričam istinu, da Bog da mi oči iz glave ispala ako te lažem. Slušaj me pažljivo, ova moja komšika ova, ona dete, ona me osudila dete, kaže da sam ja išla sa njenim mužem, nismo ovoga mi krsta. Nismo, samo smo dete jednom, od lipovi mlado popili. To je to? Gotovi smo. Nemoj da pričaš! Kako tako brzo, dete, ti ideš? O, pa dobro, sine, nego mi nije jasno kako to, sine, tako... Pa dvoje ovde umre, tamo se troje rodi, kako to tako popisujete, ne znate koliko tačno ljudi ima. Ajde, pa dobro, pa šta ima veze sad, ajde. Bože, ode dete, nik sok ne popije.